Gospodine Martinoviću, 103, 104, 106, 107, veliki broj članova ovoga poslovnika su povređeni. Sad ja moram da vas pitam, prvo ne dozvoljavate mi da ukažem na povredu poslovnika neposredno pošto je se dogodila. Onda ne dozvoljavate pravo na repliku, a takođe iznosite i uvrede na račun narodnih poslovnika. I na kraju, ko ovde uopšte govori o tački dnevnog reda? Ajde vi meni recite kakve veze ima sa dnevnim redom sve ono što ste vi rekli u trenutku kada sam ja ušao u salu, znači u prethodnih pola sata, a odgovorali ste svakome narodnom poslaniku. I na osnovu čega vi dozvoljavate sebi mogućnost da o čemu god hoćete razgovarate, govorite i komentarišete kad god vama prohte i kad god vi mislite da je svrsishodno i da je potrebno. Znači, zna se kako može narodni poslanik, pa čak i onda kada presedava i sednicom parlamenta, pa i sednicom odbora, kako može da učestvuje u radu i Narodne skupštine i radu odbora. A ne sa mesta predsedavajućeg da zloupotrebljavate to što vi dodeljujete reč, pa da govorite kad god hoćete, koliko god hoćete i o čemu god hoćete. Onda hajde da napravimo sednicu na razne teme. Znači, izvolite pričajte šta vam je na duši. Ili da napravimo sednicu posvećenu kriminalu, sudijama, ne znam nijak čemu. Ali ne može dupli standardi. I sav problem u radu Narodne skupštine, ono protiv čega se mi borimo i na što stalno ukazujemo, jeste upravo primjena dupli standardi. Znači, ne može jedan način za poslanike Srpske napredne stranke, drugi način za poslanike opozicije. Nije sporno da vi imate više vremena i mogućnosti da govorite zato što imate više poslanika. I to niko neće da vam ospori. Ali nemojte vi da osporavate onda da mi takođe po tom istom poslaniku, po tim izborima na kojima ste vi dobili više, mi dobili manje, imamo neka prava. Samo da to bude identično. Ako vi možete da govorite, dozvolite i nama da mi možemo da govorimo. Molim vas onda, dozvolite i pravo na repliku, jer ne možete da iznesete paušalne optužbe, a da ne dozvolite da se čuje druga strana. I odmah ako vas zanima, sa kim smo mi sarađivali do 2008. Pa izuzetno smo dobro sarađivali sa Srpskom radikalnom strankom i sa Aleksandrom Vučićem, koji je gostovao više puta kod nas i na Mašincu i na Pravnom fakultetu, što ne govorimo o toj saradnji. Da li vam je ona sporna? Zahvaljujem se, gospodine Nogo. Evo, ja...